Teodora Marković nam dolazi iz Niša, u stvari ona je iz Vlasotinaca, jel tako? Da. Pita majku. Da, Vlasotince. Ima 18 godina? Da. Ide u srednju školu, tako? Da, gimnazija 4. godina. Imala dva glasa u prvom krugu, ali su je naknadno pozvali. Poljubi me. Da. Nina Badić, prva pesma. Viki Miljković, mentorka. Poljubi me i nemoj ništa reći, samo poljubi me. Odavno više riječi nisu potrebne. Ti ideš, znam. Poljubi me ko prvi put da ljubiš i još nježnije, da zapamtim što gubim, da mi ostane taj osjećaj. Lepa boja. Kad odeš, znam, zaboravit ćeš da smo nekad ti i ja zaustavljali vrijeme među zvijezdama. Ko da me nije bilo, ideš sad. Kad odeš, znam, zaboravit ćeš okus mojih usana i nećeš mi se sjećati ni imena. Ko da me nije bilo, ideš sad. Poljubi me ko prvi put da ljubiš i još nježnije, da zapamtim što gubim, da mi ostane taj osjećaj. Kad odeš, znam, zaboravit ćeš da smo nekad ti i ja zaustavljali vrijeme među zvijezdama. Ko da me nije bilo, ideš sad. Kad odeš, znam, zaboravit ćeš bol u mojim očima i da je život moj u tvojim rukama. Ko da me nije bilo, ideš sad. Bravo! Aplauz Svetlane i Snežane. Dva glasa. Ceca i Đorđe su dali glasove. Nemate žene. Može, gospođa, može. Ritam je, praznik je, igra je. Vesela je. Imala je tu malo nezgodno da bude prva od svih prvih. Da. U onoj prvoj emisiji. Da, da. Pih. Nemate žene. Aleksandar Radović. Drugo izdanje. Na mene je red da naplatim dugo. 18 godina, slušaj boju. Što, što si mi bled, sad zovi drugove. Nek dođu da ti pripomognu, da izneseš sve i izgubiš sve. Hoće li biti još glasova? Sve pameti su od mene verovala, budala i spala. Koja bi se zeznula, kao ja, potrošio si kredit kod mene, baka se zatvorila. Da, da. Dajte, dajte, dajte. Jel pet ili šest? Ajde, Ana! Bravo! Ajde, prvo ja ovako. Prva sam ti na udaru. Kako je? Ajde, sad ti mamarka. Ma nema, nisi u partiji. Nisi u priči. Sačekali smo Anin šesti glas koji te je direktno odveo u treći krug takmičenja. Pevala nam je
Teodora Marković iz Niša. Bravo Teodora, bravo za Violetu. Uživala si na sceni, to se videlo, da. I za Sašu Popovića jedan aplauz od publike, najveći, onda ću da kažem zašto. Jedan aplauz za Popovića, najveći. Aj dva. Poslušujemo da. Slabo je to, slabo je. Slabo je. Slabo, slabo, jače, jače. Jel mogu? Jel mi dozvoljavaš? Najveći aplauz za ova devojka, ova devojka je bila prvog dana snimanja prošle godine, sada već prošle u prvoj emisiji, prva. Bila je na početku. I ispala je. I ljudi koji su ostali u zabezeku ovde smo Ceca i ja. Kad smo odgledali prvu emisiju, mi smo na nekoj našoj zajedničkoj grupi koju imamo pisali da je potpuno nepravedno da smo negde kao grlom u jagode uleteli u tu prvu emisiju, u emisiju s neba pa u rebra i da te treba vratiti. Popović je rekao, u pravu ste, vratio te, dodelio te Viki Miljković i ti sijaš večeras i jalal ti vera. Bravo, bravo. A znači vi se time bavite, podmećete ono što je ispalo. Ne. Ona je nepravedno, ovih šest glasova je pokazatelj da smo dobro mislili. Strašno šta se radi. Bosanac, niti nam je neko nudio pare, niti devojku poznajem, prvi put je vidim, jednostavno. Ti si dokazala. A neverovatno kako je ona, izvini Bosanac, neverovatno kako je ona u prvoj emisiji to mirno primila. Nekako ispala je i ona rekla dobro, šta, okrenula se i otišla. A tako rade one koji su samo uvereni. Posle prvog kruga, čekaj Snežana, posle prvog kruga vratili smo samo dva kandidata. Tako znači, je. Teodoru Marković koja je sada dobila šest glasova i Luku Aleksića koji je takođe dobio šest glasova Cecinog kandidata. Da. Tako da. Eto, mislim, dodelili smo je Ceci. Pokom morskoj liniji. Ovaj, ja sam i pitao ko želi, Viki kaže evo ja bi je uzela i svaka čast. Hvala vam puno. Viki, imaš sjajan kandidat. I to ne samo da si opravdala, nego si zaista... Još jednom da ponovimo, Teodora Marković, 18 godina iz Niša. Maro, izvoli. Bilo je lepo, stvarno je bilo lepo, sigurno, ubedljivo. Markice, možda ova prva pesma pre gruba za neki moj ukus, u nekim trenucima, znači ne mora taj gas uvek, super je što ga imaš, ali ne mora to da bude grubo toliko, tako da to je samo jedan dobronamerni savjet. Ali ima specifično, ako ima boju, baš boju lepo ima, Boski, izvoli. Ma ima boju desetka, nema tu šta. Samo jedna stvar. Ne moraš, Boske, ne moraš. Nova godina je pa bi mogao da zapevaš. Još jednu da udariš, bilo bi... Znači će. Jedno veče, jedno veče. Ne, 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 nju će znači. Daj, buri, buri, budaj, buri, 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 budaj. Daj, buri, buri, budaj, buri, buri, budaj, buri, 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 budaj. Raj, buri, buri, budaj. Cura je bila odlična. Ja idem Popoviću da ugovorim da konačno snimim CD. Kakav sam ja pevač, takvi ste i vi mentori. Jesi li ti pevač ili pjevač? Ja sam uvijek bio pevač, a uvijek se trudim da budem pjevač. E, hvala ti. Dobro, Ana, izvoli. Pa super je bilo. Super. Pa, mislim da nema potrebe mnogo da ovde pričamo. Pa tako mili, mislim da je to... Viki? Jao, hvala Bogu da su makar ove novogodišnje noći oni divni. Zabati, i da ne mora Viki. Nekom... Zabati ovaj dan. Da ne daju nekom mom kandidatu šest i da onda zabati. Krene. Zabati, Violeta bilo je devojka divna. Dva kandidata su prošla sa šest glasova večera. Ali ona je od prošli put nije i džabe si pravila. Živi, zdravi, bili Bosanac, čuti, bolje čuti, nemoj da sad. Remetiš ovu idilu, već to je sad i ko zna kad, verovatno nikad. Znači, živi, zdravi, srećni, veseli. Bog vam dao sve najbolje na svetu. Teodora, ponosna sam. A ja mi bi drago vraćanama, majke. Amin. Hvala tebi, uživamo. Ja kad sam dolazio ovde na emisiju, ja sam i video napolju ispred studija i ti si ovako razgolićena bila non stop. Mladost, mladost. Nisi se smrzla, nisi. Mladost. Ukla sam se kasnije. Znaš kako... Adrenalin i mladost, zato je nije hladno. Čuti Bosanac, nemoj više moj. Teodora Marković direktno u trećem krugu. Zdravo, Teodora. Ajde. Bravo, Lutko. Zaista si nam uveličila ovu noć i naravno da čekamo treći krug da te ponovo čujemo i vidimo, ali preostalo je još muzičara koji će se večeras predstaviti. Da vidimo sa kojim numerama.
Thank you.